Lidija i Lenka su medicinske sestre koje su bile prisutne na porođaju kada ste se vas dvojica rađali. Ja sam tad napravila jednu užasnu grešku koja se tiče svih vas. Zamenila sam bebe. Šta? Molim. Jesu li to anđeli počeli da padaju sa neba? Dobro jutro. Isti moj živ. Izvinite, a ko ste vi? Brate moj, batali posao, vreme je za uživanje. Uživanje? Da odemo, na primer, do kluba. Kakvog sad kluba? Biznis kluba za bogataše, kao što si ti. Luka je postao direktor firme, otpustio je Aleksu, svim radnicima je dao slobodan dan i otišao je u klub. U onaj kretenski biznis klub gde se skupljuju svi snobovi ovog grada. Elita. Letimo, ovo je život. Luka, otko ti? Hoćeš da mi dodaš peškir? Ili možda ne? Vrati mi moje pare! Sram te bilo, zašto si mi ukrao pare? Nisam ti ukrao nikakve pare, samo si mi pozajmio 100 evra. Jesi, uprosti mi! Ubiće me zelenaši! Kako sad da vratim dug? Molim, šta se desilo? Poslije ću da vidim. Šta je bilo? Gospodin Ivan je ispred firme napao gospodina Aleksu tvrdeći da mu je on ukrao nekakav novac. Jel bilo nešto, jel? Šta da bude, Morončina je pobegla. O, jel te vidio gol? Da. I? I ništa, da zažmurio i dao mi peške da se motam. Počeo se gušiti vrućine i pare. Drugi put je u sauni, dobro nije umri. Zdravo, Matija. Kako ide? Evo, završavam neki posao. Trgovina? Podvođenje. Hajde sa mnom do kabine da mi pomogneš da zakopčam ovaj gornji deo. Ima ovu neku glupu kopču. Ne mogu nikako da je uvodem. Ne znam ja to da zakopčam. Vidi, trebaju mi inostrane rute svih vaših kamiona. Nema problema, dobit ćeš ih ovih dana. Nisam rekao ovih dana, nego sad. Halo, mama, nisam zaboravila da je poslednji dan i da je popust na tampone i na uloške, tako da ću uzeti 3 pakovanja tampone i 3 pakovanja uložaka i ne, ne treba da me podsjećaš da imam menstruaciju. Halo, bre, si ti normalna, šta pričaš, kakvi tamponi, kakvi uložci? Sedi na taksi, ja ću da platim račun, idi u firmu. Iza mog stola stoji fascikla plava. Koji piše inostrane rute kamiona, sa njom hitno da dođeš u biznis klub, jel ti jasno? Biznis klub? A i ti si tu, a? Pa bili smo zajedno, pa mi je pozvala. Da joj držiš strah. Ili da vidiš šta radi Luka. Sram te bilo, Luka! Sram te bilo! Ima! Pa, otko ti? Ne prilazi mi! Pa nije to što misliš. Nego šta je? Ti misliš da sam ja budala, pa sve sam videla, Luka, sve! Pa šta si videla? Pa, videla je. Gotovo je! Ne želim više nikad da te vidim. Čekaj. Pusti me, Luka, pusti me! Pusti je i otpusti je, seljančura me otesa. Pa gdje ste vi, gospodin Aleks? Kada vas je neko ukrao? Ja mogu ja da uđem unutra? Pani li ti ko? Trećinu, bre, jednem! Ste normalni u sabotu? Prestanite! Stavite! Normalan putine! Opet ti znaš da grokćiš, a? Luka! Gdje je taj taksa? Evo stiže za 5 minuta, sad čekaj malo. Ma ne čekam više ni sekund! Čekaj, Mila! Evo, stan! Čuvaj, molim te. Reci joj, ništa nije bilo, majke. Majke, ništa. Ostavi me, gade! A ja sam gad, jeli dronfuljo mala? Ako sam gada, onda vrati gadu prstena. A nek ti novi prsten kupi novi dečko. Nikada ti neću vratiti prsten. Vratit ćeš makar ti ocekao prsten. Mi vratiš prvi prsten. Ostavi me! Ostavi me! Pusti me! Luka, moć! Pusti me! Pusti me! Pomozi ga! Ovo, hrana, kao! Vrata na me! Vrati me!
nije fair. Ponekad pogodi, al često mane. I sve je neizvesno, osim sudbine. Kao ljubavi u ratu, za se nema pravila. Imaš jedan život, samo jednu šansu, da postaneš nikom jer zvezda svemira. Igra sudbine kao kolo sreće, nekoga hoće, nekoga baš neće. Kao na ruletu sve se okreće, a mi smo taoci svoje sudbine. Molim te, donesi mi tašnu i mantil iz sobe. Evo, odmah, gospodju. Vukašine, molim te, podsjeti me da ovih dana posjetimo Lidiju. Nismo se ni čuli ni vidjeli od onog dana kada je sve ispričala momcima. Red je, ipak je ona spojila roditelje s decom. Naravno, ja sam se već čuo sa gospalenkom. I što kaže, kako je Lidija? Stanje joj se pogoršava, više ne može bez kiselnika, ali gospalenka se nada čudu. O, Bože, strašno. Izvolite, gospođo. Hvala ti, Višnja. Sačekajte samo. Hvala. Idemo, Vukašine. Gde idemo? Kod Ivana. Moram nešto da razgovaram sa njim. Kod njega kuće? Da. Zar nije bilo jednostavnije da ga pozovemo da dođe on ovde, a ne da se mučite? Nemamo vremena, to bi dugo trajalo. Moram nešto hitno s njim da pričam. Nešto se desilo? Zvao me je Orlando. Luka je pravio neki problem u klubu. To sam rešila. A Aleksi sam otkazala članstvo u klubu, pa... Pa se plašite da bi to moglo dodatno da uznemiri gospodina Aleksu? A da, i te kako. Samo se nadam da će sada drugčije odreagovati. Zato moramo da pričamo sa Ivanom. Hitno, ajde. Pustio si je da mi ukrade prste! Sprečio si me da uzme moj prste! Jedino što sam ja spriječio je to da joj prst ne okineš. A to što je bilo na prst, ja nisam vidio. To ćeš morat na sud, ali bez baje. Ajde, bježi unutra. Ajde unutra. Ajde. Vidi, gospodine Aleksa, tvoja majka, to jest tvoja bivša majka, gospođa Adam, je rekla da ti od danas više nijesi član kluba. Orlando? Molim. Jedi govna. Hoću. A ti? Pazite, ti nispadne taj peškir, peškiriću. Spolim se i napušću te. Što si pobegao onako kukavice, a? Jebiš se, bre, majmune. Sve si moje uzeo, be moju omiljenu sponzorušu. Bolećete do zadnjeg dinara. I? Šta to tebe zabole, a? Zaboleće tebe kad ti uzmem ono što ti je najdragocenije. A, što će? Što će? Gledaj, učinu. Jajče, oči povadili jedan drugom. Bajo, zove obezbeđenje, cijel. Aha, ne petlja se, Bajo, utelit na gume više. Ajde, ulazi u lup, ajde. Pogledaj što radim. Ima više šta se desilo, čujem da je neka frka. Gde ti je Luka? Otko znam gde je taj idiot, pobegao je. Pobegao? Da, od Jurije za onom seljančurom. Za sekretaricu? Da, za tom gadurom. A onda je Aleksa uletao, samo što mi prst nije iščupao. Zbog prstena? Da, psihopata. Dobro, ljubavi, ajde smirim se. Kako da se smirim? Kako da se smirim? Ceo grad će da bruji ovome. Biću na svim naslovnim stranama. Nećeš, ne brini se, ja ću to sve da sredim, molim. A ti ćeš da središ, a kao sve što si sredio do sad. Fizički me je napao i prijavit ću ga. Naravno da nećeš. A zašto ne bih? Zato što ćeš time da objaviš rat Adi, a to je posljednje što želiš. Ma kakve ona veze ima sa njim i onako ga je šutnula? Ona ga je odvojila od sebe, ali ga i dalje voli. Razumeš, ljubavi, to su dve potpuno različite stvari.
Dakle, i dalje bi ubila za njega ako je to potrebno. Gadura matora. Ej, ajde ti sada da se smiriš, da se obučeš i da dođeš do bara. Tamo sam sa Zvonimirom, tamo da se upoznate. Samo mi je Sean falio. Srećo, pre nego što pomisliš bilo šta, pomisli na pare koje nam fale. Hm? Pa dobro, rekao je da se ništa nije dogodilo. Još sad i njega braniš. Ma ne, ne branim ga, nego sam videla kako je istrčao za tobom. Gad jedan. Pa za njom. Ne, ološ jedan. Godinama skuplja njene fotografije, novine u kojima one izlazi. Godinama je opset u njom i za njih iskoristio prvu priliku da me prevari. Dobro, polako, polako, ajde uspori malo. Nije mogao da te prevari, vrata su bila otvorena, je li tako? Ma oni su bili goli, umotani samo u peškir. Pa šta će on sa njom u toj prostoriji? Pa dobro, ne ide se na masažu baš u skafander. Opet i njega braniš. Ma ne branim ga. Najradije bi mu zviznula šamarčinu, on mi je šef pa bi dobila otkaz. Sram ga bilo. Tako da me ponizi. Dobro, mislim, nije znao da ćeš doći. Pa još gore, pa znači da ima nešto sa njom. Ja mislim da ti treba da pričaš sa njim i da vidiš šta se zapravo dogodilo. Jao, najradije bi mu lupila šamarčinu. A ja bi njoj lupila šamarčinu, fufa jedna. Zamisli da je bila obrnuta situacija. Da je on mene tako uhvatio sa nekim tipom, šta bi uradio? Pa ubio bi me. Znam. A ja stvarno mislim da je najbolje da vas dvoje pričate. Znaš, sve je iskreno. Čovjek te je zaprosio. Ma, nek zaprosi on svoju babu. Mene nek zaboravi tako da me ponidi, ej. Sram da ga bude. Ej, život ide dalje. Vreme prolazi, znaš. Kad budeš matora, setit ćeš se svega ovoga i umrećeš od smera. Kad bude matora. Pa ja sam svoj život podredila maštanju u životu sa Lukom. Sanjala sam kako će me veriti, kako ćemo imati decu. Pa sve će to biti, znaš. Samo treba da se boriš. Sa kim da se bori? S ovim ženetinama što ga napadaju. A tu borbu ću prepustiti njemu. Meni ne pada na pamet. Ako njemu nije stalo, ja se neću ponižavati. Ja bi za mog Matiju radila sve. Čak bi iskopala oči oni koji bi nešto pokušali. I kada najviše voliš, moraš imati minimum dostojanstva. Nemam ja problem sa dostojanstvom, nego sa ljubomorom. To što je moje, moje i tačka. Nema tu puno filozofije, to i tebi savjetu. Uvečeri pod naš penđeri. Uf, je sad? O, dobar dan! Dobar dan, izvolite, izvolite! Kakva čast! Dobar dan. Da li je Ivan tu? Pa kakav Ivan? Izvolite, sedite. Pa ne bi da vas uznemiravamo. Ja sam želela da popričam sa Ivan. Ma molim vas, uznemirite me slobodno. Mada ne znam kako ću preživeti ovu pauzu u ljuštenju krompira. Tako, sad ću ja nama kaficu da pristavim. A u tome će sigurno Ivan doći, znate... Cunja, on tako cunja, cunja, ali nekad i kuću potrefi. dobro. Vi ste otmeni, sigurno bez šećera, jel? Da, mislim bez šećera. Samo da uzmem nešto iz sobe da vam pokažem. Sad ću ja.
dama nije baš u vinklu. Ja bih rekla da je na životisna žena. Ajde, matori, da ti i ja nazdrav. Toliko mi dobro ide da ne znam čemu prvo treba da nazdrav. Šta se sad desilo? Osim svega što se desilo. Ukrali su mi 2400 evra. 2400... Ma ti si to sanjao. Ti nisi video tolike pare kamo li imao. Kamo sreće da sam sanjao. A ne bih ni imao da nisam pozajmio od zelenaša. Od komarca? Da. Pa da li si ti normal? Pa što sebi to radiš? Šta da radim? Morao sam da platim 3 kirije, a ostatak mi je trebalo za kamatu i za neki posao što planiram da počnem. Vidi, sledeći put kad ti takva glupost padne na pamet, odmah me zovete vežen za radijator, dok nije kasno. Upravo si, brate, gotov sam. E, tako. Pričaj mi malo o Aleksi. On ti sad više nije sin, brate, pa možeš slobodno raspali, uvo sam se pretvorila. Ne razumem, kako to mislite? Redno mi sve ispriča. Ko je, šta voli, šta ne voli. Čime se bavi? Šta ga zanima? Kakva mu je narav? Kakve žene voli? Molim vas, pa vi zadirete u intimu. U intimu nego šta? Neću valjda u špajs da zadirem. A zašto vas sve to zanima o Aleksi? Kako zašto? Pa mi sad živimo zajedno. Mislim, pod istim krovom, pa. Mislim da to nije jedini razlog. Pa da znate i da nije. Pa niste ni vi bogati baš toliko glupi, a? Molim? Mislim, on je meni isti žile, pa zato kažem. Koji žile? Pa moj žile. Jedan jedini žil. Stanite, ja vas uopšte ne razumem. Pričate mi o žiletu, pitate me za Aleksu. Pa baš zato. Aleksa je znak. Kakav znak? Zbog žileta. Mog pokojnog žileta. O, Gospode Bože. Ajmo u kuću. Je li vama dobro? Evo, pogledaj sama pa mi reci. Zar nisu isti? Sličnost je... Neverovatno. Klonirani. Identični, potpuno isti. Si bio u policiji? Jes. Ti? Ma, znaš koliko njih voli džok. Za moje pa. Da. Hoćete još po jednu pivu? Ja čast. Može. Šta mu je? Pa, je sumljaš neko? Ne. Ali znam sigurno da nije niko iz kuće. Jesu te pare bile sakrivene? Jesu. Pa onda je neko ko je to znao. Ili neko ko je slučajno naišao na njih. Pa nema treći. Dobro bre, ali još samo i detektiv da postaneš ovdje, a? Povuko na majku, eto tomu je. Zaista isti. Pa možete onda da zamislite koliko sam se ja šokirala kad sam videla Aleksu? Jo, kafa! Istraži mi ovo. Imam neki čudan predosećaj. Recite mi, taj vaš žile, kako je on? Kao James Dean.
na motoru. A ima 24 godine. I samo u jednoj sekundi nestade takva ljudina. Govorila sam mu da se mane toga. I eto tako, u jednom danu napustiše me i on i beba. Beba? Naša, nerođena. Ma nismo ni znali da je imamo. Mogla da liči na njega. I sve moglo da bude drugačije. I ja, sve. Šta ćete? Sofija, izvini, molim. Izvinjenit ćete skupo ko što ti, dečko. Slušaj, ja sam... Nisam zapamtila, mada mogla bi da budem. Nisam znao da će da te napadne, znaš. On uvek napada. A ti? Šta ja? Pa da li ti napadaš ponekad? Ja? Mhm. Daj mi telefon. Zašto? Sam mi ga daj. Odlično. Sada se ništa više ne može razdvojiti. Pogledaj ga. Udvara se devojkama koje mogu ćerke da ovo budu. Da bi se neka žena udvarala nekom tako mladom momku, pa spržili bi je na lomači. Pa ona pančeta skakuće već duže vreme oko gospodina Alekse. Pa nešto ne gori baš. Molim te, šta kaješ se? A ti? Da li se ti kaješ? Mnogo mi je teško. Ja te pitam. Vreme je da krenemo. Kasno. Živeli, živeli. Dogovorit ćemo se sve nas dvojice. Šta za posao, pa to ti je već gotovo? Ne za posao. Nego? Za mačkicu. Šta, za Sofiju? Šta ti je to? Avans. I za posao. I za mačkicu. Čekaj. Što volim da krotim ljude. I muškarci i žene. Ta poslušnost me tako uspuđuje. Živjeli? Živjeli. Ne, ja sam malo pre sve vidio, mislim.
Sve sam. Šta to? Tebi treba takva žena. Kakva žena? Misliš kao ova ribičica ovdje, a? Budalo jedna, matora. Ova te ne bi uzela da joj budeš kamen za kupus. E, takve kao ova i ne kisele kupus. Nadu sam mislio, njoj ti pričam. Takva ti žena. Jesi ti normalan? Zašto? Ja da budem sadom. Ona mi je skoro vršnjakinja. Nije, ti si takav pavijan da tu nema popravke. Mislim da ti pomogne u biznisu, ne da je ženiš. Uostalom, ko da bi ona tebe gledala tako po muškarca? Meni nikada nijedna žena nije pomagala u poslu. Nikad. Aha, pa si zato tako uspešan. Ne seri, Benin. A što misliš da me Ada ne bi pogledala po muškarca? Vidi, na tu ideju sam došao kad sam te ja pogledao. A onda sam pogledao nju. Pa vi ste dve planete. Ma daj. Ne, ozbiljno ti kažem, nemoj se glupiraš. Zamolio da te. Ja hoću da mi pomogne onaj koga sam gajio 30 godina, a ne Ada. Taj će ti pomogne isto ko što će ova mala te zamoli da je kresneš. Dobro, dobro, dobro. Vidimo se mi kasnije. Ona Ivan nije loš čovjek. Mada je malo neumesno to što se udvara devojkama koje mogu ćerke da mu budu. Mlada trava za matorog vola, tako kažu u mom kraju. Samo nema on šanse ni kod jedne. Ne bih baš rekla, nisam sigurna. On je poželjen muškarac. I dosta je očuvan s obzirom šta je sve prošao. Nego, imaš li neke informacije o Luki? Je li te zvao Orlando posle možda? Ne, nije me niko zvao i nadam se da je sve pod kontrolom. A neke novosti o Aleksi? Nikakve. To me i brine. On je tako nepredvidiv. Nepoznat broj. Ko li je to? Hoćete da se ja javim? Za ne. Svaki slučaj. Nema potrebe, ja ću. Halo? Da, ja sam. Ne. Nas dvoje. O, gospode. Dobro, dobro. Vukašine, hitno moramo da se vratimo nazad po Ivana. Šta se dešava? Molim te, vozi hitno, brzo. Stala sam. Dobro, dobro. Recite mi, molim, šta se dešava? Stala sam, stala sam. Samo nisam bila spremna. Ništa ja tebe ne razumem. Ima neka sportska disciplina da sebi otvaraš lobanju, posipaš mozak, da kršiš vilicu, zube. Ti bi imao 8 olimpijskih medalja. Daj bre, vežbaj to mudro serenje na nekom drugom. Neću ništa od Ade. Ja sa njom nemam ništa, nikad ništa neću imati. Ivane, uđi u kola, hitno je. Moramo da požurimo dok ne bude kasno. Jel se Aleksi nešto desilo? Pitanje su sat, trenuci, vrlo je važno. Molim da se vidite što pre do nje. Dobar dan. Linija, došli ste. Kako su momci? Snalaze se. Biće oni dobro. Kako si ti? Evo. Na kraju. Čekam da se spusti zavesa.
Zvala sam vas. Samo da vas još jednom zamolim za oproštaje. Moj oproštaj imaš. I moj. Napravila si grešku, ali nisi to uradila namerno. Tom greškom ti si nama podarila mesto jednog, dva sina. Uprko svemu, mi smo ti zahvalni. Mi iz ovog svega izlazimo bogatiji. Nemoj više da brineš o tom. Ja isto to mislim. Nemoj da te više to opterećuje. I hoću da ti kažem da sam ti beskrajno zahvalna što si nam sve to rekla, što to nisi... podela u grob. Nisam to mislila. Hoću samo još nešto da vam kažem. Lenka, odaj mi, molim te, ono. Ja. Ovo je za momke. Lidija. Ja nemam decu. Ovo sam ja uštedala. Koliko sam mogla. A Lidija? Nije to mnogo para. Volela bih. Hoću da... kad svaki od njih dobije svoje dete. Da im kupite zlate krstiće za njihove bebe. Da ih čuva Bog. Kad već njih dvojicu nije sačuvao. Od mene. Hoće da priča s tobom. Ni mrtv. Reci joj da se ne glupira i da mi se javi odmah. A ne mogu ja njoj da kažem da priča sa tobom ako ona neće. Želim da se temeljno pozabaviš Sofijom Šubarević. Da. Hoću njen dosije što pre. Spavala. Bez ljubavi. Da, da. Slušaj, zaboravio sam da ti kažem, ako ti bude zvao onaj idiot Zvonimir, nemoj ništa da petljaš s njim, okej? Okay? Brigitte, šta sam ja to čuo? Šta je to? Šta? To što gledaš na ekranu, šta je? Ma ništa bitno. Pa su to oglasi za posao? Da. Bukni. Ivan je... Ne interesuje me Ivan. Mila je... Nije ona me ne interesuje. Aleksa? On me interesuje. A hteo bih da započnem jedan svoj posao u ovoj firmi, zato su mi potrebni kamioni kanovovine. Ono što moraš da znaš jeste da, ako neko sazna za ovo, nije samo tvoja glava za ovdje. Kako to mislite? Žena ti se zove Gordana. Imaš dva sina, Marka i Miloša. Jedan ide u osnovnu školu, drugi u vrtić.
je koga? Ne mogu da verujem da pitaš, ali odmah ne upadaš. Žališ se? Pa ništa, da ću nastaviti dupa da... Svašta, pa nisam tako mislila. Pa šalio sam se. Šteta. Molim?